Narodna banka Srbije je u petak intervenisala kupovinom 20 miliona evra na međubankarskom deviznom tržištu, a od početka godine je kupila 365 miliona evra, uključujući i današnju intervenciju, i prodala 345 miliona evra kako bi ublažila prekomerne dnevne oscilacije kursa. Dinar je jači prema evru za 1% nego pre mesec dana, a na godišnjem nivou je jači za 1,8%. Od početka godine dinar je prema evru porastao za 1,5%. Najniža vrednost dinara prema evru zabeležena je 3. i 13. februara, kada je 1 evro koštao 124,01 dinara. Sledi i detaljniji pregled kursne liste za ponedeljak 26. jun. Najmanje dinara za prodat evro danas biste dobili u banci Inteza 118,57, dok je najpovoljnija za prodaju evra bila banka Poštanska štedionica 120,39 dinara za evro. Pri kupovini evropske valute najviše dinara uzimala je OTP banka 124,65, dok je najpovoljnija za kupovinu bila banka Poštanska štedionica 122,52 dinara za evro. U menjačnicama u gradu evro je otkupljivan za 121, dok se prodavao za 122,50 dinara. Za američki dolar najviše dinara nudila je NLB banka 105,96, dok biste najmanje dinara pri prodaji dolara dobili u Findomestic banci 105,96. Najpovoljnija pri kupovini američke valute bila je NLB banka 111,40 dinara za dolar, dok je najviše dinara uzimala Findomestic banka 114,11. Za švajcarski franak najviše dinara nuđeno je u Alfa banci 109,75, dok je Findomestic banka bila najnepovoljnija 104,15 dinara za franak. Pri kupovini švajcarca najmanje dinara trebalo je izdvojiti u Adico banci 114,23, dok je Findomestic banka za 5 dinara i 60 para bila skuplja 119,83 dinara za franak.